Poštovani slušaoci, predstavljamo vam roman Mihajla Ljermontova koji je svojim inovativnim načinom pripovedanja i psihološkim profilisanjem likova bitno uticao na razvoj ruske književnosti. Roman se sastoji iz pet kratkih priča, u čijem je središtu lik ruskog oficira Pečorina. Prve dve priče ispričane su iz perspektive Pečorinovog prijatelja, kapetana Maksima Maksimića. Njih ćete slušati u snimku koji sledi. Ostale tri priče, koje ćemo objaviti u narednom snimku, čine Pečorinov dnevnik, te donose njegov sopstveni pogled na događaje u kojima je sudjelovao. Ključne reči kojima se ovaj roman obično opisuje jesu romantizam i Bajronovski junak. Inteligentni, senzitivni, ali duboko razočarani mladić koji s lakoćom konzumira zadovoljstva sveta, ali ne nalazi istinsko zadovoljstvo. Međutim, smatramo da su konkretno istorijsko vreme i prostor u kome se radnja romana odigrava takođe vrlo bitni za njegovo razumevanje. Kafkaski snežni vrhovi, plodni proplanci i okomiti klanci više su od puke scenografije. Oni svedoče o neizmernoj snazi i lepoti prirode, čiji su nerazdvojni deo i autohtoni narodi bogate tradicije koji su vekovima živeli na ovim prostorima. Te su planine takođe i poprište stogodišnjeg rusko-čerkeskog rata, u čijim se posljednjim decenijama dešava radnja romana, a nakon kojih će uslediti brzo i potpuno protjerivanje Čerkeza sa Kavkaza, pri čemu će veliki deo ovog naroda smrtno stradati u vrlo teškim uslovima. Ako obratimo pažnju na druge junake ove knjige, a naročito junakinje i one koje glavni likovi nazivaju divljacima, a koji su izuzetno živopisni i upečatljivi, možda prepoznamo simboliku budućeg stradanja koju je Ljermontov predosetio. Na pitanje da li je oteta čerkeska devojka tugovala za zavičajem, jedan od likova odgovara: zašto za Boga tuga za zavičajem? Iz tvrđave se vide iste planine kao i iz sela, a tim divljacima više ništa i ne treba. Nasuprot Bajronovskom ciničnom i nezasitom junaku, deci planine je sama planina dovoljna. I baš nju će, kao da plaćaju kaznu za svoj osjećaj pripadanja, razigranosti i jednostavnog smisla, u ropcu morati da napuste. Poslušajte. Mihajl Ljermontov, junak našeg doba. Prva priča, Bela. Putovao sam poštanskim kolima iz Tiflisa. Sav moj prtljag bio je jedan omanji kofer koji je do pola bio nabijen putnim beleškama o Gruziji. Veliki deo tih beležaka, na vašu sreću, izgubljen je. A kofer sa ostalim stvarima, na moju sreću, ostao je čitav. Sunce se već počelo skrivati za snežni greben kad sam ušao u Kojšaursku dolinu. Osetinac kočijaš neumorno je gonio konje, ne bi li se do noći uspeo na Kojšaurski breg, i pevao je na sav glas. Divno je mesto ta dolina. Sa svih strana nepristupačne planine, crvenkasto stenje pokriveno zelenim bršljanom, a iznad svega na samom vrhu krošnje ogromnih platana. Žute, strme strane izbrazdane vododerinama. Tamo visoko, visoko, zlatna snežna ivica. A dole Aragva, zagrljena s drugom jednom bezimenom rečicom, koja hučno dere iz crnog klanca, punog magle. Vijuga kao srebrni konac i svetluca kao zmija svojim krljuštima. Stigavši do podnožja Kojšaurskog brega, zaustavi smo se ispred jedne mehane. Tu se tiskalo i žagorilo dvadesetak Gruzina i Brđana. Malo dalje, karavan kamila zaustavio se da prenoći. Morao sam najmiti volove da izvučem svoja kola na taj prokleti breg, jer je bila već jesen i poledica, a uz taj breg ima da se ide oko dve vrste. Šta sam mogao da radim? Najmio sam šest volova i nekoliko osetinaca. Jedan od njih baci moj kofer sebi na rame, drugi stadoše pomagati volovima, a pomagali su im skoro samo vikom.
Za mojim kolima četiri vola su vukla neka druga kola kao od šale, mada su bila prepuna. To me je začudilo. Za njima je išao njihov sopstvenik, pušeći malu kabardinsku lulu okovanu srebrom. Na njemu je bio oficirski mundir bez epoleta i čerkeska čupava šubara. Moglo mu je biti 50 godina. Njegovo preplanulo lice pokazivalo je da ono već odavno poznaje sunce Južnog Kavkaza. A prevremeno osedeli brkovi nisu odgovarali njegovom čvrstom hodu i srčanom izgledu. Ja mu priđuh i pozdravih ga. On mi ćuteći odpozdravi i pusti iz usta čitav oblak dima. Mi smo izgleda saputnici. On se ćuteći opet pokloni. Vi svakako putujete u Stavropolj. Da, s državnim stvarima. Kažite mi, molim vas, kako to vaša teška kola četiri vola vuku kao od šale, a moja prazna kola šest volova uz pomoć tih osjetinaca jedva pokreću sa mesta. On se lukavo osmehnu i značajno me pogleda. Vi ste za celo od skora na Kavkazu. Pa jednu godinu dana, odgovorih. On se opet osmehnu. A što? Pa tako, strašne su hulje ti Azijati. Vi mislite da oni pomažu tim vikanjem? Vrag će ih znati šta viču. Volovi ih razumeju. Možete upregnuti i 20, ali kad oni viknu nešto na svom jeziku, volovi ni s mesta. Strašne su varalice. A šta i možeš? Vole da oderu putnika. Razmazili su lupeže. Vidjet ćete da će tražiti još i napojnicu. Ja ih već znam, meni neće podvaliti. A jeste li vi odavno tu sa službom? Pa ja sam ovdje služio još pod Aleksejem Petrovićem, odgovori on i isprsi se. Kad je on došao na liniju, ja sam bio potporučnik, dodade on, i pod njim sam dobio dva čina u borbi protiv Brđana. A gde ste sad? Sad sam u trećem graničarskom bataljonu. A vi, ako smem pitati? Ja mu rekoh. Razgovor se na tome završi i mi smo ćuteći nastavili da idemo jedan pored drugog. Na vrhu brega naiđu smo na sneg. Sunce je zašlo i noć je naglo nastala za danom, kao što obično biva na jugu. Ali zahvaljujući belasanju snega, lako smo mogli razlikovati put, koji se još neprestano peo uz brdo, mada već nešto blaže. Naredih da se kofer metne u kola i da se volovi zamene konjima. Pa posljednji put pogledah dole u dolinu. Ali gusta magla što je kuljala iz klisure potpuno je pokrivala dolinu i otuda više nikakav zvuk nije dopirao do našeg uva. Osjetinci me sa žagorom opkoliše tražeći napojnicu, ali im kapetan tako strašno podviknu da se oni za tren oka razbežaše. Eto, takav je to svet, reče on. Ne zna ni kako se hleb kaže na ruskom, a naučio oficiru daj za rakiju. Tatari su, po mom mišljenju, bolji. Oni bar ne piju. Do stanice je ostala otprilike još jedna vrsta. Svuda je vladala tišina. Takva tišina da se po zujanju komaraca mogao pratiti njihov let. Levo se crnela duboka klisura. Iz nje i ispred nas ugasito plavi planinski vrhovi izbrazdani dubokim borama, pokriveni debelim slojevima snega, ocrtavali su se na bledom horizontu koji je još čuvao posljednji odblesak večernjeg rumenila. Po tamnom nebu počeše svetlucati zvezde. I, čudnovato, meni se činilo da su one daleko više nego kod nas na severu. S obe strane puta štrčalo je golo crno kamenje. Ponegde ispod snega virilo je žbunje, ali ni jedan osušeni listić nije se micao. I usred ovog mrtvog sna prirode prijatno je bilo čuti frktanje umornih konja poštanske trojke i nejednako zvonjenje ruskog zvonceta. Sutra će biti divno vreme, rekoh ja. Kapetan mi ne odgovori ni reči i pokaza mi prstom na visoki breg koji se dizao pravo prema nama. Šta je to? Upitah ja. Gud planina. Pa šta? Pogledajte kako se puši. I zaista Gud planina se pušila. Po njenim padinama milili su laki pramenovi magle, a na vrhu je ležao crn, težak oblak. Tako crn da je na tamnom nebu izgledao kao mrlja. Već se raspoznavala poštanska stanica, krovovi kućica oko nje i pred nama veselo zasvetlucaše prozori. Kad odjednom dunu vlažan, hladan vetar, klisura zahuča i poče sitna kiša.
Jedva sam stigao da ogrnem kabanicu, a udari sneg. S velikim poštovanjem pogledah kapetana. Morat ćemo ovde prenoćiti, reče on zlovoljno. Po takvoj mećavi ne može se preko planine. Slušaj, da li je bilo snežnih uslova na Krstovoj planini? Upita on kočijaša. Nije bilo, gospodine, odgovorio sitinac kočijaš, a nadnelo ih se strašno mnogo. Pošto u stanici nije bilo soba za putnike, dadoše nam da prenoćimo u jednoj dimljivoj kafkaskoj kući. Ja pozvah svog saputnika da zajedno popijemo po čašu čaja, jer sam imao svoj gvozdeni čajnik koji je bio jedina moja radost na putovanjima po Kavkazu. Jednom stranom kućica beše naslonjena uz stenu. Tri klizava mokra stepenika vodila su k njenim vratima. Pipajući uđoh i natrapah na kravu. Štala kod tog sveta zamenjuje predsoblje. Nisam znao kuda da se denem. Ovde bleje ovce, tamo reži pseto. Srećom, sa strane sinu slaba svetlost i pomože mi da nađem drugi otvor nalik na vrata. Tu mi se ukaza dosta zanimljiva slika. Široka kuća, čiji se krov držao na dva čađava stuba, bila je puna ljudi. Na sredini je pucketala vatrica naložena na zemlji, a dim, što ga je vetar vraćao natrag kroz otvor na krovu, širio se tako gusto da se dugo nisam mogao snaći. Pored vatre sedele su dve babe, mnoštvo dece i jedan suvonjavi Gruzin, svi u ritama. Šta smo mogli? Namesti smo se kraj vatre, zapali smo lule i uskoro čajnik prijatno zastruja. Jadni ljudi, rekoh ja kapetanu, pokazujući na naše prljave domaćine, koji su ćutke, nekako zaprepašćeno gledali u nas. Vrlo glup svet, odgovori on. Hoćete li verovati? Oni ništa ne znaju, niti su sposobni da išta nauče. Naši kabardinci ili čečeni, ako su i razbojnici, golaći, bar su i junačine. A ovi ni za oružje ne mare. Čestitog kinđala ni u koga od njih ne možeš videti. Baš su pravi osetinci. A vi ste dugo bili u Čečeniji? Nekih 10 godina bio sam sa četom tamo u tvrđavi, kod kamenog brda. Znate li gde je to? Slušao sam. E, brate, dosadiše nam pustahije. Sad je, hvala Bogu, mirnije. A ranije, odmakneš li se 100 koraka iza bedema, a već neki kosmati đavo sedi i vreba. I ako se zableneš kuda, odmah dobiješ omču na vrat ili kuršum u potiljak. A junaci su. A vi ste zacelo mnogo šta doživeli, rekoh ja obuzet radoznalošću. Kako da nisam doživeo? Tu on poče čupkati levi brk, obori glavu, zamisli se. Mnogo sam želeo da od njega izvučem neku priču. Takva želja obuzima sve ljude koji putuju i beleže. Međutim, čaj je bio gotov, izvadih iz kofera dve putne čaše, nalih čaj i jednu čašu metnuh pred njega. On srknu i reče, više kao samom sebi. Da, doživeo sam. Taj uzvik dade mi velike nade. Ja znam, stari kafkaski ratnici vole da govore, da pričaju, a prilika za to tako im se retko pruža. Poneki po 5 godina provede sa četom negde iza Božjih leđa i čitavih 5 godina nikomu prijateljski ne kaže dobar dan, pošto ga čak i njegov podnarednik samopovojnički pozdravlja. A imalo bi se o čemu pričati. Ovde je svet divlji, zanimljiv, svakog dana je čovek u opasnosti. Dešavaju se neobični događaji i nehotice zažalite što se kod nas tako malo beleže doživljaji. Hoćete li ruma u čaj? Upitah kapetana. Imam belog iz Tiflisa, sad je hladno. Ne, hvala, ne pijem. A zašto? Pa tako, zarekao sam se. Kad sam bio još potporučnik, jednom smo se, znate, napili, a te noći se desilo uzbuna i tako lepo izađemo pred front nakresani. Ali smo izvukli kad je Aleksej Petrović doznao za to. Da Bog sačuva koliko se naljutio. Zamalo nas nije izveo pred sud. Tako ti je to. Ponekad celu godinu čovjek živi, nikoga ne vidi, pa ako uz to dođe i rakija, propao je. Kad sam to čuo, skoro sasvim izgubih nadu. A eto, na primjer, Čerkezi, nastavi on. Napiju li se samo one njihove buze na svadbi ili na pogrebu, odmah potegnu noževe. Ja sam jednom jedva izneo glavu, a još sam bio kod jednog od mirnih pokornih knezova. A kako je to bilo? Vidite, on nabi lulu, povuče i poče pričati.
Tada sam bio sa Četom u tvrđavi s one strane Tereka. Imao tada skoro 5 godina. Jedan put u jesen stiže transport s provijantom. S transportom je bio jedan oficir, mlad čovjek od jedno 25 godina. On iziđe preda me u paradnoj uniformi i reče mi da mu je naređeno da ostane kod mene u tvrđavi. Bio je veoma vitak, beo. Na njemu je bio mundir tako nov da mi je odmah bilo jasno da je on od skora na Kavkazu. Vi ste za celu, upita ga, prevedeni ovamo iz Rusije. Da, gospodine kapetane, odgovori on. Ja ga uzeh za ruku i rekoh, vrlo mi je milo, vrlo mi je milo. Vama će biti malo dosadno, ali ćemo ja i vi živjeti kao prijatelji. I molim vas, zovite me Maksim Maksimić. A zatim, našto vam ta paradna uniforma? Dolazite kod mene uvek u pohodnoj uniformi. Dadoše mu stan i on se nastani u tvrđavi. A kako se zvao? Upitah Maksima Maksimića. Zvao se Grigorije Aleksandrović Pečorin. Divan je to čovjek bio, verujte mi. Samo malo nastran. Tako, na primjer, po kiši, po zimi, ceo dan lovi. Svi o zebu, umore se, a njemu ništa. A ponekad sedi u svojoj sobi i pirne li samo vetar, on kaže da je nazebao. Ako samo lupne kapak na prozoru, on se strese i pobledi. A na moje oči je sam udarao na divljeg vepra. Ponekad čitave sate mu ne možeš iščupati reč, a neki put opet, kad počne pričati, da pukneš od smeha. Da, to je bio vrlo čudan čovjek i verovatno bogat. Koliko je taj imao svakojakih skupocenih stvarčica? A je li dugo živeo sa vama? Upitah ja opet. Pa, otprilike 1 godinu. Ali će mi zato ta godina dugo ostati u sećanju. Zadao mi je dosta glavobolje, ali neka mu je prosto. Ima zbilja ljudi kojima je suđeno da doživljavaju svakojake stvari. Neobične? Uzviknuh radoznalo, dolivajući mu čaja. Pa eto, ispričat ću vam. Nekih 6 vrsta od naše tvrđave živeo je jedan pokorni knez. Njegov sin, kome je moglo biti 15 godina, bio se navadio da svaki dan dolazi k nama, čas zbog ovog, čas zbog onog, i doista mi smo ga razmazili, ja i Grigorije Aleksandrović. A što je bio hajduk, vešt u svemu. Ako hoćeš da podigne kapu sa zemlje u najvećem trku ili iz puške da gađa. Jednomu nije bilo dobro. Strašno je bio lakom na novac. Jedanput mu Grigorije Aleksandrović obeća zlatnik ako mu ukrade najboljeg jarca iz očevog stada. I zamislite, odmah sledeće noći dovuče ga za rogove. A ponekad bi nam palo na pamet da ga zadirkujemo. A njemu bi se samo oči zakrvavile, pa drž za nož. Ej, Azamate, nećeš se nanositi glave, govorio sam mu. Jaman tvojoj glavi. Jednom dođe stari knez da nas zove na svadbu. Udavao je stariju kćer, a mi smo bili prijatelji. I mada je Tatarin, nisam mu, znate, mogao odbiti. Odemo. U selu nas mnoštvo pasa dočeka strašnim lavežom. Žene su se, opazivši nas, krile. One čija smo lica mogli gledati, bile su daleko od toga da budu lepotice. Ja sam imao mnogo bolje mišljenje o čerkiskinjama, reče mi Grigorije Aleksandrović. Počekajte malo, odgovorih mu ja smeškajući se. Znao sam zašto sam mu to kazao. Kod kneza u kući skupilo se mnogo sveta. Azijati imaju, znate, običaj da pozivaju na svadbu koga god stignu i sretno. Nas dočekaše sa svim počastima i odvedoše u gostinsku sobu. Ja ipak nisam zaboravio da vidim gde su ostavili naše konje. Znate, za svaki slučaj. A kako se kod njih svadbuje? Upitah kapetana. Pa obično. Najprej im mula pročita nešto iz Kurana, zatim daruju mladence i sve njihove rođake, jedu, piju buzu, onda počinje džigitovka. I uvek neki odrpanko, sav mastan, na rđavom hromom kljusetu, krivi se, komedija. Zabavlja poštovano društvo. Zatim kad se smrkne u gostinskoj sobi počinje ono što mi kažemo bal. Kakav siromašak starac udara u ono sa 3 žice, zaboravio sam kako se zove, nešto nalik na našu balalajku. Devojke i momci stanu u 2 reda, jedno prema drugom, pljeskaju dlanovima i pevaju. Tada iziđu jedna devojka i jedan muškarac na sredinu i počinju razgovor u stihovima, kako im padne na pamet, a ostali prihvataju u horu. Ja i Pečorin smo sedeli na počasnom mestu,
kad k njemu priđe domaćinova mlada kći, devojka od 16 godina, i otpeva mu, kako da vam kažem, nešto nalik na pozdrav. A šta je otpevala, ne sjećate se? Čini mi se ovako. Vitki su naši mladi džigiti i kaftani na njima srebrom su ukrašeni, a mladi ruski oficir vitki je od njih i širit je na njemu zlatan. On je kao jablan među njima, ali neće rasti ni cvetati u našoj bašti. Pečorin ustade, pokloni joj se, metnu ruku na čelo i srce i zamoli me da joj odgovorim. Ja dobro znam njihov jezik, pa prevedoh njegov odgovor. Kad se ona odmače od nas, ja šapnuh Grigoriju Aleksandroviću. Kakva je, a? Divna je, reče on. A kako se zove? Zove se Bela, odgovorih ja. I zaista ona je bila lepa. Visoka, tanka, oči crne, kao u divokoze, prosto prodiru u dušu. Pečorin zamišljen nije skidao očiju sa nje, a i ona je počešće ispod oka pogledala u njega. Ali nije samo Pečorin posmatrao divnu kneginjicu. Iz ugla na nju su gledala druga dva oka, nepokretna, vatrena. Počeh zagledati i poznah svoga starog poznanika Kazbića. On, znate, niti je bio pokoran ni nepokoran. Na njega se mnogo sumnjalo, mada nije bio uhvaćen ni u kakvom rđavom delu. Više puta doterivao nam i u tvrđavu ovnove i prodavao ih jeftino, ali se nikada s njim nije mogao cenjkati. Koliko zatraži, moraš dati. Da ga ubiješ, neće popustiti. Pričalo se za njega da rado ide s uskocima preko Kubana, a istinu reći, njuška mu je bila prava razbojnička. Malen, suvonjav, širokih ramena. A što je bio vešt, vešt kao đavo. Bešmet mu je bio uvek iscepan, u zakrpama, a oružje u srebru. Konj mu je bio čuven u celoj Kabardinskoj i zaista bolji konj nije se mogao zamisliti. Nisu mu uzalud zavidele sve binjeđije i više puta pokušavale da ga ukradu, samo im to nije polazilo za rukom. Kao sad da gledam tog konja, crn kao katran, noge kao strune, a oči ništa gore nego beline. A kakva snaga! Poteraj ga ako hoćeš i 50 vrsta. Pa što je bio obučen, kao pas trči za gospodarom. Glas mu je čak poznavao. Obično ga nikad nije ni vezivao. Pravi razbojnički konj. Te večeri Kazbić je bio sumorniji nego ikada. I ja opazih da je ispod bešmeta navukao pancir. Nije tek onako na njemu taj pancir, pomislih. On za celo nešto sprema. U kući posta zagušljivo i ja iziđoh na vazduh da se osvežim. Noć je počela padati na planine i magla se spuštala po klancima. Pade mi na pamet da pogledam pod nadstrešnicu gde su stajali naši konji, da vidim imaju li hrane. A usto obazrivost nije nikad na odmet. A imao sam divnog konja i već se mnogi kabardinac u njega zagledao govoreći: "Jakši te, čok jakši!" Pođem polako pored plota i odjednom čujem glasove. Jedan glas sam odmah poznao. To je bio onaj obešenjak Azamat, sin našeg domaćina. Drugi je govorio ređe i tiše. O čemu li to razgovaraju, pomislih? Da nije o mom konju. Spustim se pored plota i stanem prisluškivati, trudeći se da ne propustim ni jednu reč. Ponekad je brujanje pesama i glasova, dolazeći iz kuće, zaglušivalo ovaj za mene zanimljiv razgovor. "Imaš divnog konja," govorio je Azamat. "Kad bih ja bio gospodar u kući i imao ergelu od 300 kobila, dao bih polovinu za tvog konja Kazbiću." "A, to je Kazbić," pomislih i setih se pancira. "Da," odgovori Kazbić posle kratkog ćutanja. "U svoj Kabardinskoj ne može se naći takav. Jednom, to je bilo s one strane tereka, išao sam s uskocima da otimamo ruske ergele. Nismo imali sreće, te se raspršta smo kud koji. Za mnom su jurila 4 kozaka. Već sam čuo iza sebe viku đaura, a predamnom je bila gusta šuma. Poleguh po sedlu, predadoh se Allahu i prvi put u životu uvredih svog konja udarivši ga bičem. Kao ptica polete on i izgubi se u granju. Oštre bodlje derale su mi odelo. Samo brestovo granje udaralo me po licu. Moj konj je skakao preko panjeva, raskidao žbunje grudima. Bolje bi bilo da sam ga ostavio na ivici šume pa pošao peške i sakrio se. Ali mi je bilo žao rastati se s njim. I prorok me nagradio.
Nekoliko kuršuma prozuja nad mojom glavom, već sam čuo kako su kozaci, sjahavši s konja, jurili za mnom u stopu. Na jedan put, preda mnom velika jaruga. Moj konj zastade za trenutak i skoči. Zadnja kopita mu se omakoše sa suprotne strane jaruge i on ostade da visi na prednjim nogama. Ja bacih uzde i sleteh u jarugu. To je spaslo mog konja. Iskočio je. Kozaci su sve to videli, ali ni jedan ne siđe da me traži. Mislili su bez sumnje da sam na mesto ostao mrtav. Čuo sam kako su pojurili da hvataju moga konja. Srce mi se steže. Počeh mileti po gustoj travi po jaruzi. Pogledam, bio je tu kraj šume, a iz nje se nekoliko kozaka pojavilo na čistini. Kad na jedan put izlete pred njih moj Karađoz i svi oni svikom pojuriše za njim. Dugo su ga dugo vijali. Naročito mu jedan u dva, tri maha zamalo ne baci omču na vrat. Ja zadrhtah, oborih oči i počeh se moliti Bogu. Kroz nekoliko trenutaka podigoh oči i videh, moj Karađoz leti šireći rep, slobodan kao vetar, a đauri, daleko jedan za drugim, vuku se po stepi na izmučenim konjima. Valah! To je istina, prava istina. Duboku u noć sedeo sam u jaruzi. Kad odjednom zamisli azamate, u mraku čujem trči konj po ivici jaruge, frkće, rže i bije kopitima o zemlju. Poznao sam glas svog Karađoza. To je bio on, moj drug. Od tog doba nismo se rastajali. I čulo se kako je tapšao rukom po glatkom vratu svoga konja, tepajući mu razna imena. Kad bih imao ergelu od 1000 kobila, rekao je Azamat, dao bih ti svu za tvog Karađoza. Jok, ne dam, odgovori ravnodušno Kazbić. Čuješ, Kazbiću, govorio je umiljavajući se Azamat, ti si dobar čovjek, ti si hrabar džigit, a moj otac se boji Rusa i ne da mi da hajdukujem. Daj mi svog konja i ja ću učiniti sve što hoćeš. Ukrašću ti od oca najbolju njegovu pušku ili sablju, što samo zaželiš, a njegova sablja je prava đorda. Metneš li je oštricom na ruku, sama se u telo upija. A pancir, takav kao tvoj, za nju nije ništa. Kazbić je ćutao. Kad sam prvi put video tvog konja, nastavi Azamat, kako se vije pod tobom i skače šireći nozdrve, a sitno kamenje leti ispod njegovih kopita, u mojoj duši se zbilo nešto čudno. I otad mi je sve ogadilo. Na najbolje konje svog oca gledao sam s prezrenjem. Stideo sam se da ih jašem i tuga me obuze. I tugujući, sedeo sam po čitave dane na steni i svakog trenutka u mislima mi se pojavljivao tvoj vranac, sa svojim lepim hodom, sa svojim glatkim i kao strela pravim leđima. On me je gledao u oči, svojim živim očima, kao da je hteo nešto reći. Umreću, Kazbiću, ako mi ga ne prodaš, reče Azamat drhtavim glasom. Učini mi se kao da zaplaka, a treba da znate da je Azamat bio preko mere jogunast deran i da mu ništa nije moglo suzu izmamiti, čak ni kad je bio mlađi. Kao odgovor na njegove suze ču se nešto kao smeh. Slušaj, reče odlučnim glasom Azamat, vidiš, ja sam gotov na sve. Hoćeš li da ukradem sestru za tebe? Što ona igra, što peva, pa što veze zlatom, čudo jedno. Takvu ženu nije imao ni turski padišah. Hoćeš li? Čekaj me sutra na noć tamo u klancu gde juri potok. Ja ću tuda proći s njom idući u obližnji aul. I ona je tvoja. Zar Bela nije vredna tvog konja? Kazbić je dugo, dugo ćutao. Na posledku, mesto odgovora, on poluglasno zapeva starinsku pesmu. Mnogo je lepotica u našim selima. Zvezde im sijaju u crnim očima. Srećni su koji s njima ljubav vode, ali ništa lepše od junačke slobode. Zlato će kupiti i 4 žene, a konjic dobar ne ima cene. Od vihora u stepi on ne zaostaje, veran i odan do kraja ostaje. Uzalud ga je Azamat molio da pristane, plakao, umiljavao mu se i zaklinjao se. Naposletku ga Kazbić nestrpljivo prekide. Idi, ludo derište, zar ti da jašeš na mom konju? Već na 3 prva koraka bi te zbacio i ti bi razbio glavu o kamen. Mene, viknu Azamat besno, i gvožđe detinjeg kinđala zveknuo pancir. Snažna ruka ga odgurnu i on udario plot tako da se plot zanjiha. Bići gužve, pomislih. Jurnuh u konjušnicu, zauzdah naše konje i izveduh u zadnje dvorište.
Posle minut dva u kući se već digla užasna galama. Evo šta se desilo. Azamat je utrčao u kuću u razderanom bešmetu, govoreći da ga je Kazbić hteo zaklati. Svi izjuriše napolje, dokopaše puške i poče gužva, vika, larma, pucnji. Samo Kazbić je već bio na konju i razmahujući sabljom vrteo se kroz gomilu po ulici kao nečastivi. Što da zbog njihove pijanke nas boli glava, rekoh Grigoriju Aleksandroviću, uhvativši ga za ruku. Zar nije bolje da se što pre čistimo odavde? Pričekajte da vidimo kako će se svršiti. Pa naravno, rđavo, kod tih Azijata uvek je tako. Napiju se buze pa odmah za noževe. Pojaha smo konje i udjuri smo kući. A Kazbić? Upitah ja nestrpljivo kapetana. Ta šta može biti takvim ljudima? Odgovori on ispijajući čašu. Makao je. I nije ranjen? Upitah ja. A Bog bi ga znao. Žilavi su ti razbojnici. Viđao sam tako neki u borbi, sav izrešetan, a još uvek maše sabljom. Kapetan malo poćuta, pa lupnuvši nogom o zemlju, nastavi. Nikad sebi neću oprostiti jedno. Kad sam došao u tvrđavu, đavo me nadari da ispričam Grigoriju Aleksandroviću sve što sam čuo sedeći za ogradom. On se malo nasmeja, što ti je lukav, a u sebi je nešto smišljao. A šta to? Ispričajte mi, molim vas. Sad već nemam kud. Kad sam počeo pričati, moram i nastaviti. Posle jedno 4 dana dođe Azamat u tvrđavu. Po običaju svratio je kod Grigorija Aleksandrovića, koji ga je uvek častio slatkišima. Ja sam bio tu. Povede se razgovor o konjima. I Pečorin poče hvaliti Kazbićevog konja. Te kako je brz, te kako je lep kao divokoza. Po njegovim rečima, takvog konja nema prosto u celom svetu. Zasijaše oči malom tatarinu. A Pečorin to kao i ne vidi. Ja povedem reč u nečem drugom, a on se opet vrati na Kazbićevog konja. Tako se to ponavljalo svaki put kad bi došao Azamat. Posle 2-3 nedelje počeo sam opažati kako Azamat postaje sve bleđi i kako vene. Kao što to biva od ljubavi u romanima. Čudo jedno. Vidite, ja sam tek docnije saznao celu tu stvar. Grigorij Aleksandrović ga je doveo do ludila. Došlo mu prosto da u vodu skače. Jedan put mu je rekao, vidim Azamate da ti se neobično dopao taj konj, ali ga ti nikad nećeš pojahati, baš kao što ni svoj potiljak nećeš videti. Nego reci šta bi dao onome ko bi ti ga poklonio. Sve što bude hteo, odgovorio je Azamat. Onda ja ću ti ga dobaviti, ali pod jednim uslovom, zakuni se da ćeš ga ispuniti. Kunem se, zakuni se i ti. Dobro, kunem se da će konj biti tvoj, ali ćeš mi za njega dati sestru Belu. Karađoz će biti njen kalim. Držim da je pogodba za tebe povoljna. Azamat je ćutao. Nećeš. Pa dobro, kako hoćeš. Ja sam mislio da si čovek, a ti si još dete. Rano je još za tebe da jašeš. Azamat planu. A moj otac, reče on. Zar ona nikad ne ide od kući? Pa, pristaješ li? Pristajem, prošaput Azamat bled kao smrt. A kad? Prvom prilikom kad Kazbić dođe ovamo. Obećao je da će doterati 10 ovnova. Ostalo je moja briga. Ali dobro pazi, Azamate. I tako su oni udesili tu stvar. Pravo da se kaže, ružnu stvar. Posle sam govorio to Pečorinu, ali mi je on odgovorio da divlja Čerkeskinja treba da je srećna da ima takvog prijatnog muža kao što je on. Jer po njihovom shvatanju, on je ipak njen muž. A Kazbić je veli razbojnik koga bi trebalo kazniti. Kažite sad šta sam mu na to mogao reći. Ali tada ništa nisam znao o njihovoj zaveri. Jednom dođe Kazbić i upita da li nam treba ovnova i meda. Ja mu naredih da dotera sutradan. Azamate, reče Grigorij Aleksandrović. Sutra je Karađoz u mojim rukama. Ako noćas Bela ne bude ovde, konj nikad neće biti tvoj. Dobro, reče Azamat i odjuri u selo. Uveče se Grigorij Aleksandrović naoružao i izjahao iz tvrđave. Kako su oni izveli tu stvar, ne znam. Samo te noći vratili su se obojica, a stražar je video kako je preko Azamatovog sedla ležala neka žena, koje su ruke i noge bile svezane, a glava umotana u feređu. A konj? Upitah kapetana. Sad ćete čuti. Sutradan rano ujutru dođe Kazbić i dotera 10 ovnova da proda. Priveza konja za ogradu i uđe k meni. Počastio sam ga čajem
jer iako je razbojnik, ipak je bio moj kunak. Započe smo razgovor o raznim stvarima. Na jedan put vidim Kazbić zadrhta, promeni se u licu, pa na prozor, a prozor je na nesreću gledao na zadnje dvorište. Šta ti, upitah ga. Moj konj, reče on savdršćući. I zaista ja čuh konjski toput. Zacelo je neki kozak došao. Ne, urus jaman, jaman, vrisnu on i na glavačke polete napolje kao divlja zver. U dva skoka bio je već napolju. Na izlazu utvrđenja, stražar mu prepreči put puškom. On preskoči preko puške i jurnu putem. U daljini se dizala prašina. To je Azamat jurio na dobrom Karađozu. U trku Kazbić skide pušku i opali. Za trenutak zastade dok se nije uverio da je promašio, a zatim ciknu, udari puškom o kamen, razbije u komade, pade na zemlju i zajeca kao dete. Oko njega se okupi gomila ljudi iz utvrđenja. On nikog nije video. Ljudi postojaše, porazgovaraše pa se raziđoše. Ja naredih da metnu pred njega novac za ovnove, ali on ga nije ni dirnuo, već je ležao na zemlji kao mrtav. Hoćete li verovati? Ležao je tako do neko doba noći. Cijelu noć. Tek sutradan dođe u tvrđavu i poče me moliti da mu kažem ime otmičara. Stražar koji je video kako je Azamat odvezao konja i odjurio na njemu, nije smatrao da to treba kriti. Kad je Kazbić čuo ime, oči mu sevnuše i on odjuri u selo gde je živao Azamatov otac. A otac? Pa u tome jeste stvar što ga Kazbić nije zatekao. On je bio nekud otputovao na 5-6 dana. A zar bi inače Azamatu pošlo za rukom da odvede sestru? A kad se otac vratio, ni kćeri ni sina. Prepredenjak osjetio je da se ne bi nanosio glave da mu je pao šaka. Od tada je nestao. Sigurno je otišao u neku hajdučku četu, pa tamo je izgubio svoju ludu glavu s one strane Tereka ili Kubanje. Tako mu i treba. Priznajem, i ja sam imao dosta muke. Čim sam doznao da je Čerkeskinja kod Grigorija Aleksandrovića, metnuh epolete, pripasah špadu pa odoh k njemu. On je ležao u prvoj sobi na krevetu, jednu je ruku metnuo pod glavu, a drugom je držao ugašenu lulu. Vrata od druge sobe bila su zaključana i u bravi nije bilo ključa. Sve mi to odmah pade u oči. Počeh kašljati i lupati potpeticom o prag, ali se on pravio da ne čuje. Gospodine zastavniče, rekoh što je moguće strože. Zar ne vidite da sam došao? A, dobar dan, Maksime Maksimiću, je li po volji lula? Reče ona nemičući se. Izvinite, ja za vas nisam Maksim Maksimić, ja sam kapetan. Sve jedno, hoćete li čaj? Kad biste znali kakve me brige more. Sve znam, odgovorih prišavši krevetu. Utoliko bolje, nisam raspoložen za pričanje. Gospodine zastavniče, vi ste učinili nešto zbog čega i ja mogu odgovarati. Eh, koješta, čudna mi čuda, pa mi odavno već delimo i dobro i zlo. Kakva je to šala? Izvolite dati vašu špadu. Mićka, špadu. Mićka donese špadu. Izvršivši svoju dužnost, sedoh do njega na krevet i rekoh. Slušaj, Grigorije Aleksandroviću, priznaj da to nije lepo. Šta nije lepo? Pa to što si oteo Belu. Ah, ta hulja Azamat. Priznaj da je tako, rekoh mu. Ali kad mi se dopada. Pa šta da mu čovjek odgovori na to? Gledao sam ga u čudu. Ipak, poćutavši malo, rekoh mu da ćemo je morati vratiti ako je otac bude tražio. Nećemo morati. Ali on će doznati da je ona ovdje. A kako će doznati? Ja ga opet pogledah u čudu. Slušajte, Maksime Maksimiću, reče Pečorin podigavši se malo. Da vi ste dobar čovjek. Ako vratim kćer divljaku, on će je zaklati ili prodati. Što je bilo, bilo. Ne treba sami da kvarimo. Ostavite je kod mene, a uzmite moju špadu. Dozvolite da je vidim, rekoh ja. Ona iza tih vrata i ja sam danas hteo da je vidim pa uzalud. Sedi u uglu, umotana u feređu, ne govori i ne gleda. Plašljiva je kao divokoza. Najmio sam našu mehandžiku, ona zna tatarski, dvoriće i navići će se na misao da je moja, jer ona nikom neće pripadati osim meni, dodade on, udarivši pesnicom po stolu. Ja sam se i s tim složio. Šta sam mogao raditi? Ima ljudi s kojima se uvek morate slagati. Pa, upitah ja Maksima Maksimića, da li ona zaista navikla na njega ili je presvisla od tuge za zavičajem? Zašto, za Boga, od tuge za zavičajem? Iz tvrđave se vide iste planine kao i iz sela.
a tim divljacima više ništa i ne treba. A uz to, Grigori Aleksandrović joj je svaki dan ponešto poklanjao. Prvih dana ona je ćuteći ponosito odbijala poklone, koje je posle dobijala mehandžika, što je budilo njenu slatkorečivost. Ah, ti pokloni, šta neće žena učiniti za šarenu krpicu? Ali ostavimo to. Oko nje se Grigori Aleksandrović dugo mučio. Za to vreme učio je tatarski, a ona je počela razumevati naš jezik. Malo po malo ona je navikla da ga gleda, ispočetka ispod oka, iskosice, a jednako je tugovala. Pevala poluglasno svoje pesme, tako da sam se često i ja rastužio kad bih je čuo iz susedne sobe. Nikad neću zaboraviti jedan prizor. Prolazio sam pored njihove sobe, pa pogledah kroz prozor. Bela je sedala na sećiji, oborene glave na grudi, a Grigori Aleksandrović stajao je pred njom. Čuješ, moja Peri, govorio je on. Ti znaš da ćeš pre ili posle morati da budeš moja. Pa zašto me onda mučiš? Možda voliš nekog Čečenca. Ako je tako, odmah ću te pustiti kući. Ona zadrhta jedva primetno i odmahnu glavom. Ili sam ti, nastavi on, sasvim mrzak. Ona uzdahnu. Ili ti vera brani da me zavoliš. Ona poblede pa i dalje samo ćutaše. Veruj mi, Allah je svim narodima jedan isti. Zašto bi zabranjivao tebi da mi na ljubav odgovoriš ljubavlju? Ona se zagleda u njega kao da je iznenađena tom novom mišlju. U očima joj se pokaza nepoverenje i želja da se u to uveri. Kakve su joj samo oči bile. Prosto su sijale kao dve žeravice. Čuj me, dobra Bela, nastavi Pečorin. Ti vidiš kako te volim. Gotov sam da dam sve samo da te razveselim. Hoću da si ti srećna. Ako budeš tugovala, ja ću umreti. Jel da više nećeš biti tužna? Ona se malo zamisli, ne skidajući s njega svoje crne oči. Zatim se umiljato osmehnu i klimnu glavom u znak pristanka. On je uze za ruku i stade je nagovarati da ga poljubi. Ona se slabo branila i samo je ponavljala. Nemoj, molim te, nemoj. On stade navaljivati. Ona zadrhta, zaplaka. Ja sam tvoja zarobljenica, govorila je, tvoja robinja. Time, razume se, možeš prisiliti. Pa opet uplač. Grigori Aleksandrović se udari pesnicom po čelu, pa izlete u drugu sobu. Ja uđuh k njemu. On je skrštenih ruku natmuren hodao po sobi. Šta vam je, brate? Rekoh ja. Đavo, a ne žena, odgovori on. Ali dajem vam poštenu reč da će ona biti moja. Ja odmahnu glavom. Da se kladimo, reče on. Za nedelju dana. Dobro. Pristajem. Udari smo dlanom od lan, u znak opklade, pa ja iziđuh. Sutradan on odmah posla jednog svog čoveka u Kizlar da nakupuje razne stvari. Doneli su mnogo različitih persijskih tkanina, ne mogu se sve ni nabrojati. Šta mislite, Maksime Maksimiću, reče mi on pokazujući poklone. Da li će se azijska lepotica moći odupreti ovakvoj bateriji? Ne poznajete vi čerkeskinje, odgovorih ja. Nisu to gruzinki ili zakavkaske tatarke. Ovo je nešto drugo. One imaju svoja pravila, drugčije su vaspitane. Grigori Aleksandrović se osmehnu i poče zviždukati neki marš. A ipak sam ja imao pravo. Pokloni su učinili svoje samo upola. Ona je postala ljubaznija, poverljivija i to je sve. Zato se on odluči na posljednje sredstvo. Jednom izjutra on naredi da mu se osedla konj, obuče čerkesko odelo, naoruža se i uđe k njoj. Bela, reče on, ti znaš kako te volim. Doveo sam te ovamo misleći da ćeš me zavoliti kad me upoznaš. Prevario sam se. Zbogom, ostani i budi potpuni gospodar svega što imam. Ako hoćeš, vrati se ocu. Slobodna si. Ja sam ti skrivio i treba sam sebe da kaznim. Zbogom, ja odlazim. Kuda, otkud ja znam? Valjda neću dugo tražiti kuršum ili udarac sabljom. Tada me se seti i oprosti mi. On okrete glavu i pruži joj ruku da se oprosti. Ona ne uze ruku. Ćutala je. Stojeći iza vrata, mogao sam kroz pukotinu vidjeti njeno lice i bi mi žao. To milo lice bilo je samrtnički bledo. Ne dobivši odgovor, Pečorin pođe nekoliko koraka prema vratima. On je drhtao, i pravo da vam kažem, mislim da je bio kadar zaista da uradi ono što je u šali govorio. Kakav je to čovjek bio? Bog neka ga zna. Ali tek što se dotakao vrata, a ona skoči, zaplaka se i obesi mu se o vrat.
Nećete mi verovati, i ja sam stojeći iza vrata zaplakao. To jest, znate, nisam baš zaplakao, već onako, ludorije. Kapetan učuta. Da, istinu da vam kažem, reče on zatim čupkajući brkove, bilo mi je žao što me nikad ni jedna žena nije tako volela. A je li dugo trajala njihova sreća? Upitah. Jeste. Ona nam je priznala da joj je Pečorin od onog dana, kad ga je prvi put vidjela, dolazio često na san i da ni jedan čovjek nikad nije učinio na nju takav utisak. Da, oni su bili srećni. Kako je to dosadno, uzviknuh ja nehotice. A ja sam, Boga mi, očekivao tragičan rasplet. I odjednom tako neočekivano prevariste moje nade. Pa je li mogućno, nastavih ja, da se otac nije dosjetio da je ona kod vas u tvrđavi? To jest, reklo bi se da je sumnjao. Posle nekoliko dana doznali smo da je starac poginuo. Evo kako se to desilo. Pažnja moja ponovo ožive. Treba da znate da je Kazbić bio vrteo sebi u glavu, da je Azamat sa očevim pristankom ukrao njegovog konja. Bar ja tako mislim. Jednom je on pored puta čekao u zasedi oko tri vrste iza sela. Starac se vraćao kući posle uzaludnog traganja za ćerkom. Njegovi momci bili su zaostali. To je bilo u sumrak. On je zamišljeno jahao polako, kad odjednom Kazbić kao mačka ispade iz žbunja. Skoči ostrag na njegovog konja, udarom kinđala svali ga na zemlju, dokopa uzde, pa bež. Nekoliko momaka sve je to videlo s brežuljka. Oni pojuriše da ga stignu, ali ga ne stigoše. On se naplatio za izgubljenog konja i osvetio se, rekoh da bi zazvao kapetana da kaže svoje mišljenje. Da bome, po njihovom shvatanju, reče on. On je imao potpuno pravo. Mene je i nehotice začudila sposobnost Rusa da se prilagode običajima onih naroda među koji ih slučaj dovede da žive. Ne znam da li treba kuditi ili hvaliti tu osobinu ruskog duha, ali ona pokazuje njihovu neverovatnu gibkost i prisustvo bistre zdrave pameti, koja prašta zlo svugde gde vidi da je ono neophodno ili gde ga je nemoguće uništiti. Za to vreme popili smo čaj, a odavno upregnuti konji bili su ozebli na snegu. Mesec je bledeo na zapadu i tek što nije potonuo u crne oblake, koji su visili na dalekim planinskim vrhovima kao komadi pocepane zavese. Izišli smo iz kuće. Iako je moj saputnik proricao ružno vreme, nebo se razvedrilo i obećavalo nam lepo jutro. Na dalekom horizontu jata zvezda preplitala su se u divne šare i gasila se jedna za drugom. A bledi ocjaj istoka sve se više širio po ugasito ljubičastom svodu, obasjavajući postepeno strme planine pokrivene devičanskim snegom. Desno i levo crnile su se mračne tajanstvene provalije. Kolutajući se i vijući se kao zmija, magla se po pukotinama obližnjih stena polagano spuštala u provalije, kao da osjeća i kao da se boji dana koji sviće. Sve je bilo mirno, i na nebu i na zemlji, kao u srcu čovečijem u trenutku jutarnje molitve. Samo bi pokatkad sa istoka pirnuo hladan vetar i podizao konjima grivu, pokrivenu injem. Krenu smo. Pet mršavih konja s mukom je vuklo naša kola po vijugavom putu na Gud planinu. Mi smo išli peške za kolima, podmećući kamenje pod točkove kad bi konji zaklecali pod teretom. Reklo bi se da put vodi do nebesa, jer koliko se okom moglo sagledati, on je išao sve uzbrdo i na posljetku gubio se u oblaku koji je još od sinoć odmarao na vrhu Gud planine, kao jastreb koji čeka plen. Sneg nam je škripao pod nogama, vazduh je postajao tako redak da je bilo teško disati. Krv je svaki čas udarala u glavu, ali pored svega toga neko prijatno osjećanje širilo se po svim mojim žilama. I meni je bilo nekako milo što sam tako visoko nad svetom. Osjećanje detinjasto ne poričem, ali udaljujući se od društvenih konvencija i približavajući se prirodi, mi i nehotice postajemo deca. Duh se oslobađa svega što se vaspitanjem steklo i ponovo postaje onakav kakav je bio nekad i kakav će zacelo jednom biti. Onaj kome se kao meni dešavalo da luta po pustim planinama i da se dugo, dugo zagleda u njihove fantastične oblike i da žudno guta životni vazduh razliven po njihovim klancima, razumeće naravno moju želju da iznesem, ispričam, nacrtam te čarobne slike. Evo najzad se uspesmo na Gud planinu. Zaustavismo se i obazresmo. Nad njom se bio nadvio sivi oblak i njegov hladan dah pretio je bliskom nepogodom.
ali je na istoku bilo sve tako vedro i zlatasto da smo mi, to jest ja i kapetan, sasvim zaboravili na oblak. Da, i kapetan. U srcima prostodušnih ljudi osjećanje lepote i veličanstvenosti prirode jače je i 100 puta življe nego kod nas koji o tome oduševljeno pričamo i pišemo. Vi ste, mislim, navikli na ove divne slike, rekoh mu. Da, i na zviždanje kuršuma može se čovjek navići, to jest navikne se da krije nehotično lupanje srca. Ja sam naprotiv slušao da je ponekad starom ratniku ta muzika čak prijatna. Razume se, ako hoćete, ona je i prijatna, ali to je ipak zato što srce kuca jače. Pogledajte, dodade on, pokazujući istok. Kakav predeo! I zaista, takvu panoramu teško da ću moći još gde god videti. Pod nama je ležala Kojšaurska dolina, koju su presecale Aragva i još jedna rečica, kao dve srebrne niti. Plavičasta magla, bežeći od toplih jutarnjih zrakova, klizila je po dolini i spuštala se u obližnje Tesnace. Desno i levo, planinski grebeni, jedan više od drugog, presecali su se, pružali pokriveni snegovima, šumarcima. U daljini iste takve planine, ali kad bi bar dve strane bile slične jedna drugoj. I svi ti snegovi plamteli su rumenim sjajem tako veselo, tako blistavo, da se čoveku činilo kao da bi večno ostao tu da živi. Sunce se tek pomolilo iza tamno plave planine, koju bi samo vešto oko moglo razlikovati od oblaka punog kiše. Ali nad suncem je bila krvava traka, na koju mi moj drug obrati naročitu pažnju. Rekao sam vam, uzviknu on, da će danas biti nepogode. Treba se žuriti, inače nas može zateći na Krstovoj planini. Krećite, viknu on kočijašima. Podmetnu smo lance pod točkove umjesto kočnica da se kola ne bi omicala. Uhvati smo konje za uzde i poče smo se spuštati. Desno je bilo stenje, levo provalija. Toliko duboka da je čitavo osjetinsko seoce na dnu provalije izgledalo kao lastino gnezdo. Ja se stresoh pri pomisli da ovuda, ovim putem, na kome se dvoja kola ne mogu mimo ići, po neki kurir često i po 10 puta godišnje pređe po tamnoj noći, ne izlazeći iz svoga rasklimatonog ekipaža. Jedan od naših kočijaša bio je Rus, seljak iz Jaroslavskog kraja, a drugi Osetinac. Pošto je još ranije ispregao druga dva konja, Osetinac je, što je mogao preznije, vodio srednjaka za uzdu, a naš bezbrižni Rus čak nije ni sišao s kola. Kad sam mu napomenuo da bi mogao da bude malo smotreniji, bar zbog moga kofera za kojim nikako nisam želeo da silazim u taj bezdan, on mi odgovori. Ih, gospodine, daće Bog da srećno stignemo, nije nam prvina. I moje pravo, doista smo mogli ne stići, a ipak smo stigli. I kad bi svi ljudi malo više razmišljali, uverili bi se da život ne zaslužuje da se o njemu tako mnogo brine. Ali vi možda želite da doznate kraj priče o Beli. Prvo, ja ne pišem pripovetku, već putne beleške, te prema tome ne mogu naterati kapetana da priča pre nego što je doista počeo pričati. Dakle, pričekajte. Ili ako hoćete, prevrnite nekoliko stranica. Samo ja vam to ne savjetujem, jer prelaz preko Krstovog brega, ili kako ga zove učeni Gamba, Le Mont Saint-Christophe, zaslužuje vašu radoznalost. Dakle, spuštali smo se s gud planine u Čertovu dolinu. Kakav romantičan naziv. Vi već vidite gnezdo zlog duha među nepristupačnim stenjem. Prevarili ste se. Naziv Čertova dolina dolazi od reči Čerta, a ne od Čort, jer je ovdje nekada bila granica Gruzije. Ta dolina je bila puna snežnih smetova koji su dosta živo podsjećali na Saratov, Tambov i druga mesta naše otadžbine. Evo i Krstovog brega, reče mi kapetan kad siđo smo u Čertovu dolinu, pokazujući na brežuljak pokriven snegom. Na vrhu brega crneo se kameni krst, a pored njega vodio je jedva vidljiv put kojim se ide samo onda kada je putu naokolo zasut snegom. Naši kočijaši rekoše da usova još nije bilo i štedeći konje povezoše nas u naokolo. Na okuci sreto smo 5 Osetinaca. Oni nam ponudiše svoje usluge i uhvativši se za točkove, svikom počeše vući i pridržavati naša kola. I doista put je bio opasan. Desno iznad naših glava nadnele se naslage snega, koje su izgledale kao da će se od prvog udarca vetra survati u klanac. Jedan deo uskog puta bio je pokriven snegom, u koji su na nekim mestima upadale noge, a na drugim mestima, usled sunca i noćnih mrazeva, sneg se bio pretvorio u poledicu, tako da smo se s mukom kretali.
Konji su padali, levo je zjapio duboki klanac kojim je jurio potok, čas se skrivao pod ledenom korom, a čas penušeći se skakao po crnom kamenju. Za 2 sata jedva smo obišli krstov breg. 2 vrste za 2 sata. Za to vreme oblaci se spustiše, udari grad, sneg. Vetar je urlao prodirući u klisure. Fijukao je kao slavoj razbojnik. I uskoro se kameni krst sakri u magli, koja se u sve gušćim, zbijenim talasima valjala sa istoka. Uzgred ću pomenuti da o tom krstu ima čudno, ali opšte predanje da ga je podigao Petar I, prolazeći preko Kavkaza. Ali prvo, Petar je bio u Dagestanu, a drugo, na krstu je krupnim slovima napisano da je podignut po naredbi generala Jermolova i to 1824. godine. Ali se predanje i pored natpisa tako ukorenilo da zaista ne znam čemu da verujem. Utoliko pre što mi nismo navikli da verujemo natpisima. Morali smo se još nekih 5 vrsta spuštati niz stene po kojima se uhvatila poledica ili se topio sneg, da bismo stigli do stanice Kobi. Konji su bili iznureni, mi prozebli. Mećava je zavijala sve jače i jače, kao ona naša na severu, samo su njene divlje melodije bile tužnije i setnije. I ti, izgranice, pomislio sam, tuguješ za svojim slobodnim stepama. Tamo imaš gde da raširiš svoja studena krila, a ovde ti je zagušljivo i tesno, kao orlu koji spiskom udara o rešetku gvozdenog kaveza. Ne valja, reći će kapetan. Pogledajte, u naokolo se ništa ne vidi sem magle i snega. Svakog trenutka možemo se survati u provaliju ili pasti u jarugu. A tamo dole bajdara je, po svoj prilici tako nabujala da se ne može preći. Uh, ta Azija, ne možeš se ni u ljude ni u reke pouzdati. Kočijaši su svikom i psovkom tukli konje koji su frktali, odupirali se i nisu hteli nipošto da se krenu s mesta, i pored sve rečitosti bičeva. Vaše blagorodije, reče na posletku jedan, mi danas ne možemo stići u Kobi. Zar ne bi bilo bolje dok se može da skrenemo ulevo? Eno, onamo na kosi nešto se crni, verovatno kuće. Tamo se uvek zaustavljaju putnici kad je nepogoda. Oni vele da će nas provesti ako im date napojnicu, dodate pokazujući na osjetince. Znam već, znam i bez tebe, reče kapetan. Hulje jedne, gledaju samo kako bi došli do napojnice. Priznajte ipak, rekoh ja, da bi nam bez njih bilo još gore. Uvek je tako, promrmlja on. Dosadili su mi ti sprovodnici. Prosto nanjuše gde se može koristiti. Kao da se bez njih ne može naći put. Tada skrenu smo ulevo. Posle mnogih muka nekako stigu smo do nekog jadnog skloništa. To behu 2 kuće sazidane od kamenih ploča i oblutaka i ograđene takvim istim zidom. Dronjavi domaćin dočeka nas srdačno. Posle sam doznao da ih država plaća i hrani da bi primali putnike koji uhvati nepogoda. Utoliko bolje, rekoh sedajući pored vatre. Sad ćete mi dovršiti priču o Beli. Siguran sam da se na tome nije svršilo. Otkud ste tako sigurni? Upita kapetan namignuši, lukavo se osmehujući. Zato što bi to bilo neprirodno. Što je neobično počelo, mora se neobično i završiti. Pogodili ste. Vrlo mi je milo. Vama je lako da se radujete, a meni je, boga mi, tako teško kad se setim. Divna je bila devojka, ta Bela. Ja sam se na nju najzad tako bio navikao kao da mi je bila kći. A i ona je mene volela. Treba da znate da ja nemam porodice. O ocu i materi već 20 godina ništa nisam čuo. Da se oženim nije mi u svoje vreme palo na pamet. A sad mi, znate, i ne priliči. Zato sam se i radovao što sam imao koga da mazim. Ona nam je često pevala ili igrala lezginku. A što je igrala... Video sam naše gospođice iz gubernijskih varoši, a jednom sam pre 20 godina bio i u Moskvi, u plemićkom klubu. Samo ni prineti njoj, ni nalik. Grigorij Aleksandrović ju je gizdao kao lutku, mazio, držao kao malo vode na dlanu. I ona se kod nas tako prolepšala čudo jedno. Lice i ruke joj pobelili, obraz joj došli rumeni, pa što je bila vesela, neprestano me je zadirkivala đavolica jedna. Neka joj je bogom prosto. A kako je bilo kad ste joj rekli da joj je otac poginuo? Mi smo to dugo od nje krili, dok nije svikla na svoj novi položaj. A kad smo joj rekli, ona je 2-3 dana plakala, a zatim zaboravila. Jedno 4 meseca sve je išlo kako se samo poželiti može.
Grigori Aleksandrović, ja sam to čini mi se već pomenuo, strasno je voleo lov. Ranije ga je prosto nešto vuklo u šumu, u lov na divlje veprove i divokoze, a sad da bar hoće da iz tvrđave izađe. Kad jedanput gledam ja, a on opet zamišljen, šeta po sobi s rukama na leđima. Jednom, ne rekavši ništa, ode da lovi. Celog ga jutra nije bilo. Tako jedanput, tako dvaput, pa sve češće i češće. Ovo ne sluti na dobro, pomislih ja. Verovatno su se sporečkali. Jednog jutra svratim k njima i kao da sad gledam. Bela je sedala na krevetu u crnom, svilenom bešmetu, bleda, tako tužna da se uplaših. Gde je Pečorin, upitah je. U lovu. Je li danas otišao? Ona je ćutala, kao da joj je teško bilo da kaže. Ne, još juče, reče najzad teško uzdahnovši. Da mu se nije šta desilo? Ja sam juče ceo dan mislila, odgovori ona kroz suze. Pomišljala sam na svašta. Čas sam se bojala da ga je ranio divlji vepar, čas opet da ga je neki Čečenac odvukao u planinu. A danas mi se već čini da me ona ne voli. Doista, draga moja, ništa ti gore nije moglo pasti na pamet. Ona zaplaka, zatim ponosito diže glavu, obrisa suze pa nastavi. Ako me ne voli, komu brani da me pošalje kući? Ja ga ne teram. A ako tako nastavi, sama ću otići. Ja nisam njegova robinja, ja sam kneževska kći. Ja joj počeh govoriti. Čuješ, Bela, pa ne može on večito sedeti uz tvoju suknju. On je mlad čovek, voli lov. Malo će proći pa će se vratiti. A ako ti budeš tugovala, brže ćeš mu dodijati. Tako je, odgovori ona. Biću vesela. Pa smejući se, dohvati svoje dajire, poče pevati, igrati i skakati oko mene. Samo ni to nije dugo trajalo. Ona pade opet na postelju i pokri lice rukama. Šta sam mogao s njom da radim? Ja, znate, nisam bivao mnogo u društvu žena. Mislio sam kako da je utešim i ništa nisam smislio. Neko vreme oboje smo ćutali. Vrlo neprijatan položaj. Naposletku joj rekoh, hoćeš li da prošetamo po bedemu? Vreme je divno. Bilo je to u septembru. Zaista, dan je bio neobično lep, vedar i umereno topao. Sva brda su se videla kao na tanjiru. Iziđo smo, prođo smo po bedemu gore-dole, ćuteći. Naposletku ona sede na travu i ja pokraj nje. E, doista, smešno mi je kad se setim. Trčao sam za njom kao kakva dadilja. Naša tvrđava nalazila se na visini i pogled s bedema bio je divan. S jedne strane, široka čistina izbrazdana jarugama završavala se šumom, koja se pružala do samog planinskog grebena. Ovde onde dizao se dim iz seoskih kuća i išle su ergele konja. S druge strane tekla je plitka rečica. Do nje se sa kamenih visova koji su se sastavljali s glavnim kavkaskim lancem pružalo gusto šipražje. Mi smo sedeli na uglu bastiona, tako da smo na obe strane mogli videti sve. Gledam ja, a iz šume ide neko na sivom konju sve bliže i bliže. I na posledku se zaustavi s one strane rečice, jedno 100 hvati od nas i poče zaigravati konja kao besan. Šta li to znači? Pogledaj, Bela, rekoh ja, ti imaš mlade oči. Kakav je ono džigit? Koga je došao da zabavlja? Ona pogleda po uzviknu. To je Kazbić. Gle ti zlikovca. Valjda je došao da nam se podsmeva. Pogledam, zaista Kazbić. Njegovo preplanulo lice, dronjav, prljav kao uvek. To je konj moga oca, reče Bela i uhvati me za ruku. Ona je drhtala kao prut, a oči su joj sevale. Aha, pomislih ja, ni u tebi dušice ne miruje hajdučka krv. Hodi ovamo, rekoh ja stražaru. Pogledaj pušku da li je ispravna, pa mi skini s konja onog junaka. Dobit ćeš rublju u srebru. Razumem, vaše visokoblagorodije, ali on ne stoji u mestu. Naredi mu da stane, rekoh smejući se. Ej, prijatelju, viknu stražar mašući mu rukom. Stani malo, šta se vrtiš kao čigra? Kazbić se zaista zaustavi i stade osluškivati. Za celo je mislio da s njim hoće da pregovaraju. Jest, ako mu ne treba. Moj grenadir na nišani, gru promaši. Tek što kremenjača planu, Kazbić obode konja, a konj skoči u stranu. On se izdiže na uzengijama, viknu nešto na svom jeziku, zapreti nagajkom i nestade. Kako te nije sramota, rekoh stražaru. Vaše visokoblagorodije sve jedno, naći će smrt na drugom mestu, odgovori on.
To je tako proklet svet, ne možeš gubiti od prve. Posle četvrt sata Pečorin se vrati iz lova. Bela mu pade oko vrata i ni žalbe ni prekora što ga tako dugo nije bilo. Čak sam se ja bio razljutio. Za Boga, govorio sam, ovog časa bio je Kazbić s druge strane reke i mi smo pucali na njega. Zar mnogo treba pa da se na njega namerite? Ti Brđani su osvetoljubivi ljudi. Vi mislite da se on ne doseća da ste i vi u nekoliko pomogli Azamatu. A ja se smijem kladiti da je on danas poznao Belu. Ja znam da mu se ona pre godinu dana mnogo sviđala. On mi je sam to govorio. I da je znao da će moći skupiti valjan otkup, za celo bi je zaprosio. Na to se Pečorin zamisli. Da, odgovori on, treba biti obazriviji. Bela, od danas nemoj više ići na bedem. Te večeri imao sam s njim dugo razjašnjavanje. Bilo mi je i krivo što se promenio prema tom jadnom devojčetu. Ne samo da je po pola dana provodio u lovu, već se i držao hladno prema njoj. Retko ju je milovao i ona je primetno počela da vene. Lice joj se izdužilo, krupne oči izgubile sjaj. Ja sam je neki put upitao, zašto si uzdahnula, Bela? Ti si tužna. Ne, ti bih htjela nešto. Ne, ti tuguješ za svojima. Ja nemam nikog svog. Ponekad čitave dane, osim da i ne, nisi mogao ni reč više da ju izvučeš. Eto, to sam mu govorio. Slušajte, Maksime Maksimiću, odgovori on. Ja imam nesrećnu narav. Da li me je vaspitanje takvim načinilo ili me je Bog takvim stvorio, ne znam. Znam samo to da ako sam ja uzrok tome što su drugi nesrećni, ni sam nisam manje nesrećan. Razume se, to je za druge rđava uteha, ali je tako. U ranoj svojoj mladosti, od onog trenutka kad sam se oslobodio tutorstva svoje rodbine, počeo sam besno uživati sva zadovoljstva koja se mogu dobiti za novac. I razume se, ta zadovoljstva su mi ogadila. Posle sam ušao u visoko društvo i ubrzo mi je i ono dosadilo. Zaljubljivao sam se u svetske lepotice i bio voljen, ali i njihova ljubav samo dražila moju maštu i samoljublje, a srce mi je ostalo prazno. Počeo sam čitati, učiti, pa mi i nauke dosadiše. Video sam da ni slava, ni sreća nimalo ne zavisi od njih, jer su najsrećniji ljudi oni koji ništa ne znaju. A slava je srećan slučaj i da je čovek stekne, treba samo da bude vešt. Onda mi je sve postalo dosadno. Ubrzo posle toga premešten sam na Kavkaz. To je najsrećnije doba mog života. Mislio sam da dosade nema pod čečenskim kuršumima, ali sam se prevario. Posle mjesec dana ja sam se tako privikao na njihovo zujanje i blizinu smrti, da sam zbilja više obraćao pažnju na komarce i bilo mi je još dosadnije nego pre, jer sam bio izgubio svaku nadu. Kad sam video Belu u svojoj kući, kad sam prvi put, držeći u krilu, ljubio njene crne uvojke, ja sam budala mislio da je ona anđeo koga mi je poslala milosrdna sudbina. Opet sam se prevario. Ljubav divljakinje malo je bolja od ljubavi velike gospođe. Neobrazovanost i prostodušnost prve također dosadi kao i koketerija druge. Ako hoćete pravo, ja je još volim. Ja sam joj zahvalan za nekoliko lepih trenutaka. Ja ću za nju i život dati, ali meni je dosadno s njom. Da li sam ja ludak ili zločinac, ne znam, ali istina je da i ja zaslužujem sažaljenje, možda više nego ona. U svetu mi je duša postala pokvarena, mašta nemirna, srce nesito. Meni je sve malo. Na tugu se isto tako lako navikavam kao i na uživanje. Iz dana u dan moj život postaje sve prazniji. Ostalo mi je samo jedno sredstvo. Da putujem. Čim budem mogao, krenuću na put. Samo ne u Evropu, Bože sačuvaj. Otputovaću u Ameriku, u Arabiju, u Indiju. Možda ću gde god i umreti na putu. Uveren sam da se ta posljednja razonoda neće skoro iscrpeti blagodareći burama i rđavim putevima. Tako je on dugo govorio i njegove reči ostale su mi duboko u pameti. Jer sam prvi put čuo tako nešto od čoveka kome je tek 25 godina. I ako Bog da, posljednji put. Šta je to? Recite, molim vas, nastavi kapetan obraćajući mi se. Evo vi ste, rekao bih, bili u prestonici i to nedavno. Zar je tamo omladina sva takva? Ja odgovorih da ima mnogo ljudi koji govore isto tako. Da ima verovatno i takvih koji govore istinu. Da je uostalom razočaranje kao svaka moda počelo od viših društvenih slojeva, pa se spustilo u niže, gde će se i završiti i da se danas oni koji najviše u stvari pate od dosade trude da sakriju tu nesreću kao neki porok.
Kapetan nije razumeo te finese, odmahivao je glavom i osmehnuo se lukavo. Pa ipak, mora da su Francuzi uveli dosadu u modu. Ne, nego Englezi. Aha, tako dakle, odgovori on. Pa oni su uvek bili drevne pijanice. Ja se nehotice setih jedne gospođe iz Moskve koja je tvrdila da Byron nije bio ništa drugo do pijanica. Uostalom, kapetanu se njegova primedba pre mogla oprostiti. Da bi se uzdržao od pića, on se da bome trudio da uveri sam sebe kako sve nesreće na svetu dolaze od pijanstva. Međutim, on nastavi svoju priču ovako. Kazbić se nije više pojavljivao. Ne znam zašto, ali nisam mogao izbiti iz glave misao da on nije dolazio bez razloga i da sprema neko zlo. Jednom me salete Pečorin da idem sa njima u lov na divlje veprove. Ja sam se dugo nećkao. To je za mene bila obična stvar. Ipak me je odvukao sa sobom. Uzeli smo 5 vojnika i krenuli rano izjutra. Do 10 sati tumarali smo po šumi, nigde zvera. Kako bi bilo da se vratimo, govorio sam ja. Šta možemo na silu? Vidi se da nam je danas nesrećan dan. Ali Grigorij Aleksandrović, i pored sve vrućine i umora, nije se hteo vratiti bez lova. Takav je to bio čovek, što namisli mora biti. Vidi se da ga je mamica u detinjstvu razmazila. Tek u podne nađo smo prokletog vepra. Dan, dan, oćeš vraga, nestade ga u trsci. Takve smo sreće bili tog dana. Odmorivši se malo, pođo smo kući. Ćutke smo jahali jedan pored drugog, pustivši uzde konjima i stigli skoro do tvrđave. Samo ju je Chester skrivao od nas. Odjedanput pucanj. Mi se pogledasmo. Obojcu nas obuze ista sumnja. Kao bez duše pojuri smo u pravcu pucnja. Kad tamo, na bede mu se vojnici okupili i pokazuju na poljanu, a preko poljane konjanik i drži nešto belo na sedlu. Grigorij Aleksandrović ciknu kao pravi Čečenac, zgrabi pušku pa jurnu. Ja za njim. Srećom, zbog neuspelog lova, naši konji nisu bili iznureni. Oni su se prosto otimali ispod sedla i svakog trenutka bili smo sve bliže i bliže. I na posledku poznah Kazbića. Samo nisam mogao videti šta je držao pred sobom. Ja tada stigoh Pečorina pa mu viknuh. To je Kazbić! On me pogleda, klimnu glavom i ošinu konja. Na posledku smo već bili na puškomet daleko od njega. Da li je Kazbićev konj bio iznuren ili slabiji od naših, tek i pored sveg njegovog upinjanja nije Bog zna kako izmicao. Mislim da se tog trenutka setio svog Karađoza. Pogledam Pečorinu trku nišani. Ne pucajte, viče mu ja, štedite metak i tako ćemo ga stići. Ah, ta mladež, uvek u nevreme pada u vatru. Pucanj se razleže i kuršom probi konju zadnju nogu. Onako u žestini, konj učini još 10 skokova, pa posrte i pade preko kolena. Kazbić skoči i tada opazi smo da je na svojim rukama držao ženu, umotanu feređom. To je bila Bela. Jadna Bela. Ona nam nešto viknu na svom jeziku i zamahnu na nju kinđalom. Nije se moglo oklevati. Ja opalih onako na sreću. Kuršum ga je bez sumnje pogodio u rame, jer mu je ruka odjednom klonula. Kad se dim razišao, na zemlji je ležao ranjeni konj, a pored njega Bela. Kazbić, bacivši pušku, puzao je kao mačka kroz šipražje i uz stenje. Tako sam želeo da ga skinem, ali nisam imao metak. Skoči smo s konja i polete smo Beli. Jadnica, ležala je nepomično, a krvio je kao potok tekla iz rane. Zlikovac jedan, da ju je bar u srce udario, pa neka, jednim bi udarcem sve svršio, a on u leđa. Pravi krvnički udarac. Bila je izgubila svest. Pocepa smo joj feređu i previ smo ranu što je moguće čvršće. Uzalud je Pečorin ljubio njene hladne usne, ništa je nije moglo povratiti. Pečorin uzjaha konja. Ja je podigoh sa zemlje i nekako je namestih kod njega na sedlo. On je obuhvati rukom i pođo smo. Posle izvesnog ćutanja, Grigorij Aleksandrović mi reče: Slušajte, Maksime Maksimiću, mi ovako nećemo doneti živu. Ja mu odgovorih: Imate pravo, pustimo konju u trk. Na kapiji tvrđave očekivala nas je gomila sveta. Ranjenu Belu oprezno smo preneli u Pečorinovu sobu i poslali po lekara. Ovaj, mada je bio pijan, ipak je došao, pregledao ranu i rekao da ne može živjeti više od jednog dana. Ali prevario se. Zar je ozdravila? Upitah ja kapetana, uhvativši ga za ruku i nehotice obradovan. Ne, odgovori on, nego se lekar prevario toliko što je ona živala još 2 dana. A objasnite mi, kako ju je Kazbić ugrabio?
Evo kako. Iako joj je Pečorin zabranio, ona je ipak izišla iz tvrđave na rečicu. Bila je, znate, velika vrućina. Sela je na kamen i spustila noge u vodu. Kazbić se prikrade, ščepa je, zatvorio ju usta i povuče se u žbunje, pa skoči na konja i pobeže. Ona je ipak uspela da vikne, stražari se uzbuniše, pripucaše, ali promašiše. A u to i mi stigo smo. Pa zašto je Kazbić hteo da ju ukrade? Bog s vama. Pa Čerkezi su poznati lopovi. Što god im padne šaka, dignu. Ponešto im i ne treba, pa ipak ukradu. Neka izvine, ali je tako. I usto ona mu se već odavno dopadala. I Bela je umrla. Umrla. Samo se dugo mučila. I mi smo se s njom dobro namučili. Oko 10 sati uveče došla je k sebi, mi smo sedeli pored njene postelje. Tek što je otvorila oči, poče zvati Pečorina. Ovde sam pored tebe, moja Džanum, to jest što bismo mi rekli dušice. Odgovorio je on, uzevši je za ruku. Ja neću da umrem, reče ona. Poče smo je tešiti. Govorili smo joj kako je lekar obećao da će izlečiti. Ona odmahnu glavicom i okrete se zidu. Nije joj se umiralo. Noću poče buncati. Glava joj je gorela. Pokatkad joj se celo telo treslo u groznici. Govorila je reči bez veze o ocu, bratu. Htela je u planinu, kući. Zatim je govorila i Pečorinu. Nežno mu je tepala ili ga je prekorevala što je prestao da voli svoju Džanu. On ju je slušao ćuteći, naslonivši glavu na ruke. Ali za sve to vreme nisam opazio ni jedne suze na njegovim trepavicama. Da li zaista nije mogao plakati ili se umeo savladati, ne znam. Što se meni tiče, ja nisam video ništa žalosnije. Pred zoru buncanje presta. Otprilike 1 sat ležala je nepomično, bleda i tako iznemogla da se jedva moglo primetiti da diše. Zatim joj je bio lakši i poče govoriti, samo šta mislite o čemu? Takva misao može pasti na pamet samo samrtniku. Poče se jadati što nije hrišćanka i što se na onom svetu njena duša neće sastati s dušom Grigorija Aleksandrovića i što će druga žena u raju biti njegova drugarica. Dođe mi na pamet misao da je krstimo pred smrt. Ja joj to predložih. Ona me pogleda neodlučno i dugo ni reči nije mogla izreći. Najzad odgovori da će umreti u onoj veri u kojoj se i rodila. Tako je prošao ceo dan. Kako se promenila za taj dan? Bledi obrazi su upali, oči došle velike, velike, a usne su joj gorele. Osjećala je vatru u sebi, kao da joj je u grudima bilo rastopljeno gvožđe. Dođe druga noć. Mi nismo oka sklopili. Nismo se micali od njene postelje. Užasno se mučila. Ječala je i čim bi bol počeo da se stišava, trudila se da uveri Grigorija Aleksandrovića da joj je bolje. Nagovarala ga da ide da spava, ljubila mu ruku i nije ispuštala iz svoje. Pred zoru poče osjećati samrtne muke. Stade se prevrtati, smače zavoj i krv poteče ponovo. Kad smo joj previli ranu, smirila se za trenutak i počela moliti Pečorina da je poljubi. On kleče pored postelje, podiže joj glavu s jastuka i pritište svoje usne na njena, skoro već hladna usta. Ona drhtavim rukama snažno obgrli njegov vrat, kao da je u tom poljupcu htela da mu da svoju dušu. Ne, dobro je učinila što je umrla. Jer šta bi bilo da ju je Grigorij Aleksandrović ostavio? A to bi se desilo pre ili posle. Sutradan sve do podne bila je mirna, ćutljiva i poslušna, makoliko da ju je naš lekar mučio toplim oblozima. Za Boga, govorio sam mu, pa vi ste sami kazali da ću umreti. Našto vam onda svi ti vaši lekovi? Ipak bolje je, Maksime Maksimiću, odgovorio mi on, da mi savest bude mirna. Lepa mi je to savest. Posle podne počeo je mučiti žeđ. Otvori smo prozore, ali je napolju bila veća vrućina nego u sobi. Metnu smo led pored postelje, ništa nije pomoglo. Znao sam da je ta nesnosna žeđ znak bliskog kraja, pa rekoh to Pečorinu. Vode, vode, govorila je ona promuklim glasom, pridigavši se malo s postelje. On preblede kao krpa, dohvati čašu, nalije i dade joj. Ja pokrih oči rukama i počeh čitati molitvu. Ne sjećam se kakvu. Da, gospodine, viđao sam često kako ljudi umiru u bolnicama i na bojnom polju, ali sve to nije bilo ni nalik. Još moram priznati, evo šta me je bolelo. Ona se pred smrt ni jednom nije setila mene, a čini mi se
Voleo sam je kao otac, ali neka joj je Bogom prosto. Ako hoćemo pravo, šta sam joj pa ja da me se seća pred smrt? Čim je popila vodu, laknu joj, a posle 2-3 minuta izdahnu. Metnu smo joj ogledalo pred usne, čisto. Ja izveduh Pečorina iz sobe, odo smo na bedem. Dugo smo hodali jedan pored drugog bez reči, s rukama na leđima. Njegovo lice nije imalo nikakav naročiti izraz i meni bi krivo. Ja bih na njegovom mestu umro od tuge. Na posledku on sede na zemlju u hlad i poče šarati po pesku. Ja sam, znate, više reda radi hteo da ga utešim, pa poče govoriti. On podiže glavu i udari u smeh. Mene od tog smeha podiđoše žmarci. Ja pođoh da naručim mrtvački sanduk. Priznajem, latio sam se donekle tog posla da se nečim zabavim. Imao sam parče termalame, te obavih njome sanduk i okitih ga čerkijskim srebrnim širitima, kojih je Grigorij Aleksandrović bio za nju mnogo nakupovao. Sutradan, rano izjutra, sahrani smo je iza tvrđave uz rečicu kod onog mesta gde je posljednji put sedela. Oko njenog malog groba naraslo je sada žbunje belog bagrema i zove. Hteo sam da joj stavim krst na grob, ali znate, nezgodno je, ona nije bila hrišćanka. A Pečorin? Upitah ja. Pečorin je dugo kunjao, smršao je jadnik, ali od tad nikad nismo govorili o Beli. Video sam da bi mu to bilo neprijatno, pa što da to činim? Posle jedno 3 meseca njega premestiše u drugi puk i on ode u Gruziju. Od tada se nismo više videli. Da, sećam se, neko mi je tu skoro govorio da se vratio u Rusiju, ali o tome nije bilo ništa u dnevnim zapovestima. Uostalom, do nas ovamo vesti dockan stižu. Pa onda poče nadugačko da priča kako je neprijatno doznavati novosti godinu dana docnije, po svoj prilici samo zato da zagluši tužne uspomene. Ja ga nisam ni prekidao, ni slušao. Posle jednog sata putovanje se moglo nastaviti. Mećava je prestala, nebo se razvedrilo i mi krenusmo. Putem i nehotice opet povedoh razgovor o Beli i Pečorinu. A da li ste saznali šta je bilo s Kazbićem? Upitah ja. S Kazbićem? Boga mi ne znam. Čuo sam da na desnom krilu kavkaske linije ima kod Sapsuga nekakav Kazbić junak koji u crvenom bešmetu jaše polako dok mi pucamo i najljubaznije se klanja kad kuršum prozuji blizu. Ali teško da je to on. U Kobi se ja i Maksim Maksimić rastadosmo. Ja produžih put na poštanskim kolima, a on zbog teškog prtljaga nije mogao sa mnom. Nismo očekivali da ćemo se ikad više sresti, pa ipak smo se sreli. I ako hoćete, ispričat ću vam. To je čitava pripovetka. Ipak, priznajte da je Maksim Maksimić čovek dostojan poštovanja. Ako to priznate, bit ću potpuno nagrađen za svoju, može biti, suviše dugu priču. Druga priča. Maksim Maksimić. Rastavši se od Maksima Maksimića, brzo sam projurio klance Tereka i Darjala, doručkovo u Kazbeku, čaj pio u Larisu, a na večeru sam požurio u Vladikavkaz. Oslobodit ću vas opisa planina, uzvika koji ništa ne kazuju, slika koje ništa ne predstavljaju, naročito za one koji tamo nisu bili, i statističkih beležaka koje baš niko neće čitati. Odseo sam u gostionici gde odsedaju svi putnici, a gde međutim nemate kome da naredite da ispeče fazana i skuva šči, jer ona 3 invalida kojima je poverena gostionica tako su glupi ili pijani da se od njih ništa ne može očekivati. Rekoše mi da još 3 dana moram ostati tu, jer okazija iz Jekaterinograda još nije došla, te se prema tome ne može natrag. Kakva okazija, ali rđav kalambur nije uteha za Rusa. I ja, razono de radi, namislih da zapišem priču Maksima Maksimića o Beli, ne pomišljajući da će ona biti prvi beočug u dugom lancu priča. Vidite kako ponekad neznatan slučaj ima strašne posljedice. A vi možda ne znate šta je to okazija. To je pratnja koja se sastoji od pola čete pešaka i topa i ide s transportima kroz Kabardinsku iz Vladikavkaza u Jekaterinograd. Prvog dana bilo mi je vrlo dosadno. Kad drugog, rano ujutru, u dvorište ulaze kola. A, Maksim Maksimić!
Sreli smo se kao stari prijatelji. Ponudih mu svoju sobu. On se nije dao nutkati, čak me potapša po ramenu i razvuče usta kao da se osmehuje. Čudan čovjek. Maksim Maksimić je temeljno poznavao kuvarsku veštinu. On je neobično dobro ispekao fazana, vešto ga prelio rasolom od krastavaca i moram priznati da bih bez njega morao ostati na suvom hlebu. Boca kahetinskog vina pomogla nam je da zaboravimo na skroman broj jela, svega jedno, i pošto smo zapalili lule, sedosmo. Ja kod prozora, on kod tople peći, jer je dan bio vlažan i hladan. Ćutali smo. O čemu smo mogli razgovarati? On mi je već ispričao o sebi sve što je bilo zanimljivo, a ja nisam imao šta da pričam. Gledao sam kroz prozor. Mnoštvo niskih kućica, razbacanih po obali tereka, koji se razlivao sve šire i šire, virilo je iza drveća. A tamo dalje plavele su se planine kao neki zupčasti zid, a iza njih dizao se Kazbek u svojoj beloj kardinalskoj kapi. Ja sam se u mislima praštao s njima, žalio sam za njima. Tako smo dugo sedeli. Sunce je zalazilo za hladne vrhove i beličasta magla počinjala se širiti po dolinama. Kad se odjednom na ulici razleže zvuk putnog zvonceta i vika kočijaša. Nekoliko kola s prljavim jermenima uđuš u dvorište gostionice i za njima prazna putnička kola. Njihova lakoća, udobnost i kicoški izgled davali su im nešto evropsko. Za njima je išao čovjek velikih brkova u kratkom zimskom kaputu, dosta lepo odeven za jednog lakeja. O njegovom zvanju nije se čovjek mogao prevariti, već i po razmetljivim pokretima s kojima je istresao lulu i vikao na kočijaša. Jasno se videlo da je to razmažen sluga lenog gospodara, neka vrsta ruskog figara. "Slušaj, prijatelju," viknuh mu kroz prozor, "je li to okazija stigla, a?" On pogleda dosta drsko, namesti maramu oko vrata i okrete se na drugu stranu. Jermenin, koji išao pored njega, smešići se mesto njega, odgovori da je zaista stigla okazija i da se sutra rano vraća natrag. "Hvala Bogu," reče Maksim Maksimić, koji je u tom trenutku prišao prozoru. "Ala su to divna kola," dodade. "Sigurno neki činovnik putuje u inspekciju u Tiflis. Vidi se, ne poznaje naša brda." "Prevario si se, druže. Ova brda nisu za takva kola. Rasklimaće se. Pada su i engleska." "A ko to može biti? Ajde da zapitamo." Izađo smo u hodnik. Na kraju hodnika bila su otvorena vrata koja su vodila u pobočnu sobu. Lakej i kočijaš prenosili su u nju kofere. "Čuješ, prijatelju?" upita kapetan. "Čija su ta lepa kola?" "A? E, jesu lepa." Lakej, ne obazirući se, mrmljao je nešto za sebe držeći kofer. Maksim Maksimić se naljuti, dotače se ramena neuljudnog sluge i reče: "Tebe pitam, prijatelju." "Čija su kola? Moga gospodina." "A ko je tvoj gospodin?" "Pečorin." "Šta? Šta veliš, Pečorin? Bože moj, da nije on bio sa službom na Kavkazu?" uzviknu Maksim Maksimić i povuče me za rukav. U očima mu je sijala radost. "Bio je, čini mi se, ali ja sam kod gospodina od skora." "Aha, tako, Grigori Aleksandrović, jel se tako zove? Ja i tvoj gospodin bili smo dobri prijatelji," dodade udarivši prijateljski po ramenu lakeja, tako da ovaj posrnu. "Molim vas, gospodine, vi mi smetate," reče lakej namršteno. "I, brate, kakav si. A znaš li ti da smo ja i tvoj gospodin bili prisni prijatelji? Zajedno smo živeli. A gde je on ostao?" Sluga reče da je Pečorin ostao da večera i noći kod pukovnika N. "A da li će večeras doći?" upita Maksim Maksimić. "Ili ćeš ti, dragi moj, možda ići do njega kakvim poslom? Ako ideš, reci da je ovde Maksim Maksimić. Samo tako reci. On već zna. Daću ti 80 kopejki napojnice." Lakej načini prezrivu grimasu kad je čuo tako skromno obećanje, ali je uveravao Maksima Maksimića da će odneti njegovu poruku. "Sad će odmah dotrčati," reče mi Maksim Maksimić sa svečanim izrazom. "Idem pred kapiju da ga dočekam." "E, šteta što se ne poznajem sa N." Maksim Maksimić sede pred kapiju na klupu, a ja oduh u svoju sobu. Priznajem da sam i sam prilično nestrpljivo čekao da se pojavi taj Pečorin. Iako sam prema kapetanovom pričanju stekao o njemu prilično nepovoljno mišljenje. Neke crte njegovog karaktera učinile su mi se ipak vrlo značajne.
Posle jednog sata, invalid donese proključali samovar i čajnik. Maksime, Maksimiću, je li po volji čaja? Viknuh mu kroz prozor. Hvala, nešto mi se ne pije. Bolje uzmite, vidite, već je dockan, hladno je. Neka, hvala vam. Pa kako hoćete. Ja počeh da pijem čaj sam. Posle desetak minuta ulazi moj starac. Imate pravo, ipak je bolje napiti se čaja. Nego ja sam sve očekivao, njegov momak već je odavno otišao do njega, ali sigurno ga je nešto zadržalo. On brzo popi šolju čaja, zahvali se na drugoj i nekako uznemireno opet ode pred kapiju. Videlo se da je starca ljutila Pečorinova nemarnost, utoliko više što mi je nedavno govorio o njihovom prijateljstvu. I još pre jednog sata bio uveren da će Pečorin dotrčati čim čuje njegovo ime. Već je bilo kasno, pala je noć, kad ponovo otvorih prozor i počeh zvati Maksima Maksimića, govoreći mu da treba da spava. On nešto promrmlja kroz zube. Ja ga ponovo pozvah, on ništa ne odgovori. Legao sam na divan, pošto sam se umotao u šinjel i ostavio sveću na banak. Brzo zaspah i spavao bih mirno da me nije već sasvim kasno razbudio Maksim Maksimić ušavši u sobu. On baci Lulu na sto, poče hodati po sobi, džarati po peći, naposletku leže, ali je dugo kašljao, pljuvao, prevrtao se. Da vas stenice ne ujedaju? Upitah ga. Da, stenice, odgovori on, teško uzdahnuvši. Sutradan ujutru probudih se rano, a Maksim Maksimić me je već bio pretekao. Našao sam ga kod kapije gde sedi na klupi. Moram ići do komandanta, reče on, pa vas molim, ako dođe Pečorin, pošaljite po mene. Obećah. On potrča kao da su mu udovi ponovo zadobili mladićku snagu i gibkost. Jutro je bilo sveže i divno. Zlatni oblaci gomilali su se nad brdima kao nov red vazdušnih brda. Pred kapijom je ležao prostran trg, iza njega na pijaci vrveo je narod, jer je bila nedelja. Bosi dečaci, osetinci, noseći na ramenima kotarice s medom u saću, vrzmali su se oko mene. Ja sam ih oterao, nije mi bilo do njih. Uznemirio sam se kao i dobri kapetan. Nije prošlo ni 10 minuta, a na trgu se pojavi onaj koga smo očekivali. On je išao s pukovnikom N, koji ga doprati do gostionice, pa se oprosti s njim i vrati u tvrđavu. Ja odmah poslah invalida po Maksima Maksimića. Pred Pečorina iziđe njegov lakej i javi da će odmah početi da preže. Dade mu kutiju s cigarama i dobivši nekoliko naredbi ode za poslom. Njegov gospodin, pošto je zapalio cigaru, zevnu dvaput i sede na klupu prema kapiji. Sad treba da vam naslikam njegov portret. Bio je srednjeg rasta. Njegov pravilan, vitak stas i široka ramena pokazivali su snažan sastav, koji može da podnese sve teškoće skitničkog života i promene klime i koga nisu slomili ni razvrat prestoničkog života, ni duševne bure. Njegov prašnjavi kadifeni kaputić, zakopčan samo na dva donja dugmeta, dopuštao je da se vidi njegova neobično čista košulja, koja je pokazivala navike otmenog čoveka. Njegove isprljane rukavice izgledale su kao naročito šivene za njegovu malu, aristokratsku ruku. I kad skide jednu rukavicu, iznenadi me mršavost njegovih bledih prstiju. Hod mu je bio nemaran i lenj, ali sam opazio da nije mahao rukama. Pouzdan znak da je u nekoliko povučen u sebe. Uostalom, to su moje primedbe, osnovane na mojim opažanjima, i ja nikako neću da vas teram da slepo verujete u njih. Kad je seo na klupu, njegov stas se savi kao da mu u leđima nije bilo ni jedne kosti. U stavu celog njegovog tela ogledala se neka nervna slabost. On je sedeo kao što posle zamornog bala sedi 30-godišnja Balzakova koketa u svojim mekanim naslonjačama. Na prvi pogled njegovo lice nije pokazivalo više od 23 godine, mada sam posle bio gotov da mu dam 30. U njegovom osmehu bilo je nečeg detinjeg. Koža mu je bila nekako ženski nežna, a plava kosa, kovrđava od prirode, tako je živopisno okruživala njegovo bledo, plemenito čelo, na kojem su se, tek posle dugog posmatranja, mogli opaziti tragovi bora, koje su se ukrštale i verovatno videle mnogo jasnije u trenucima gneva ili duševnog nemira. Iako mu je kosa bila otvorene boje, brkovi i obrve bili su mu crni. Znak da je to rasan čovek. Kao što crna griva i crn rep kod belog konja,
pokazuju da pripada plemenitoj rasi. Da dovršim portret, reći ću da mu je nos bio malo prćast, zubi neobično beli, a oči smeđe. O očima treba da kažem još nekoliko reči. Prvo, one se nisu smejale kad se on smejao. Zar vam se nije dešavalo da tako nešto čudnovato vidite kod nekih ljudi? To je znak ili rđave naravi ili duboke, stalne tuge. Iza polu spuštenih trepavica one su sijale nekim fosfornim sjajem, ako se može tako reći. To nije bio odsjaj duševne topline ili žive mašte. To je bio sjaj nalik na sjaj glatkog čelika, zaslepljujući ali hladan sjaj. Njegov pogled kratak ali pronicljiv i težak, ostavljao je neprijatan utisak kakvog neskromnog pitanja i mogao bi izgledati drzak kad ne bi bio toliko ravnodušno miran. Sve mi je to palo na um možda samo zato što sam znao neke pojedinosti iz njegovog života, a možda bi na drugog njegov izgled učinio sasvim drugačiji utisak. Ali kako vi o njemu nećete čuti ni od koga osim od mene, onda se, hteli ne hteli, morate zadovoljiti ovom slikom. Reći ću na kraju da je uopšte bio lep čovek i da je imao jednu od onih originalnih fizionomija što se naročito dopadaju ženama. Konji su već bili upregnuti, zvonce je s vremena na vreme zvonilo pod lukom i lakej je već dva put prilazio pečorinu i saopštavao da je sve gotovo. A pečorin se bio zamislio gledajući na plave zupce Kafkaza i reklo bi se ni najmanje se nije žurio na put. Ja mu priđoh. Kad biste još malo pričekali, rekoh ja, imali biste zadovoljstvo da se vidite sa svojim starim prijateljem. A, jeste, brzo odgovori on. Juče su mi govorili, a gde je on? Ja se okretoh prema trgu i opazih Maksima Maksimića kako trči što igda može. Posle nekoliko trenutaka on je već bio kraj nas, jedva je disao. Znoj mu je curio s lica, mokri pramenovi sede kose ispali su mu ispod kapi i zalepili se za čelo. Koleno su mu drhtala. On htede da se baci pečorinu oko vrata, ali ovaj mu dosta hladno, iako s ljubaznim osmehom, pruži ruku. Kapetan se za trenutak zabezekno, ali zatim žudno uhvati njegovu ruku obema rukama. Još nije mogao da progovori. Kako mi je milo, dragi Maksime Maksimiću. Pa kako ste? Reče pečorin. A ti, a vi, promrmlja starac sa suzama u očima. Koliko godina, koliko dana, pa kuda? Idem u Persiju, i dalje. Zar baš odmah? Ta pričekajte, dragi moj. Zar da se odmah rastanemo, koliko vremena se nismo videli? Meni je vreme da idem, Maksime Maksimiću, bio je odgovor. Bože moj, pa kuda to tako hitate? Imao bih toliko da vam kažem, da vas pitam. A jeste li dali ostavku? I kako ste? Šta ste sve radili? Mučila me dosada, odgovori pečorin smešići se. A sećate li se našeg života u tvrđavi? Divan kraj za lov. Da vi ste bili strasni ljubitelj lova. A Bela? Pečorin vrlo malo poblede i okrete se na stranu. Da, sećam se, reče on i skoro istog trenutka usiljeno zevno. Maksim Maksimić ga poče nagovarati da ostane s njim još 2-3 sata. Dobro ćemo ručati, govorio je. Imam dva fazana, a kahetinsko vino je ovde jedinstveno. Razume se ne kao u Gruziji, ali ipak je najbolje vrste. Razgovarat ćemo. Vi ćete mi pričati o svom životu u Petrogradu, a? Pravo da vam kažem, nemam šta da vam pričam, dragi Maksime Maksimiću. Nego zbogom, vreme je. Žurim se. Hvala što me niste zaboravili. Dodade on, uzevši ga za ruku. Starac se namršti. On je bio ožalošćen i ljut, mada se trudio da to sakrije. Ja da zaboravim, progunđa on. Ja nisam ništa zaboravio. Pa nek vam bude. Nisam mislio da će naš susret biti ovakav. Ta nemojte, ko je šta, reče pečorin, zagrlivši ga prijateljski. Zar nisam ona isti? Šta da se radi? Svaki ima svoj put. Da li ćemo se još kad god videti, Bog zna. Govoreći to, on je već sedao u kola, a kočijaš uzimao uzde. Stoj, stoj, povika odjedno Maksim Maksimić, hvatajući se za vrata od kola. Umalo nisam zaboravio. Kod mene su ostale vaše hartije, Grigorije Aleksandroviću. Ja ih vučem sa sobom. Mislio sam da ću vas naći u Gruziji,
A eto gde je Bog odredio da se vidimo. Šta da radim s njima? Šta god hoćete, odgovori Pečorin. S Bogom. Dakle, u Persiju. A kad ćete se vratiti? Vikao je za njim Maksim Maksimić. Kola su već bila daleko, ali Pečorin učini rukom znak koji bi se mogao ovako objasniti. Teško da ću se vratiti, a nemam ni zašto. Odavno se već nije čulo ni zvonce, ni lupa točkova po kamenitom putu, a jadni starac, duboko zamišljen, još je stajao na istom mestu. Da, reče ona na posletku, trudeći se da izgleda ravnodušan, mada je s vremena na vreme na njegovim trepavicama od muke zablistala suza. Da bome, mi smo bili prijatelji, ali šta su prijatelji u današnje doba? Šta on ima od mene? Nisam bogat, nemam veliki čin, pa i po godinama mu ne odgovaram. Gle kakav je Kicoš postao otkako je opet bio u Petrogradu. Kakva su mu samo kola, koliko prtljaga. Pa lakej, kako je ponosit. Te reči su bile izgovorene s ironičnim osmehom. Recite, nastavi on obraćajući se meni, kako vi to mislite? Koji ga vrag vuče sad u Persiju? Smešno, Boga mi smešno. Da ja sam uvek znao da je on vetropir u koga se ne možeš pouzdati. A Boga mi, šteta što će zlo svršiti. Pa drugčije ne može ni biti. Ama ja sam uvek govorio da ne valja onaj ko stare prijatelje zaboravlja. Tu se okrete da sakriju uzbuđenje i stade hodati po dvorištu oko svojih kola, praveći se kao da razgleda točkove, dok su mu se oči svakog trenutka punile suzama. Maksime Maksimiću, rekoh ja prišavši mu, a kakve vam je to hartije ostavio Pečorin? A Bog bi ga znao, nekakve beleške. Šta ćete raditi s njima? Šta ću raditi? Naredit ću da se od njih prave fišeci. Bolje ih dajte meni. On me pogleda začuđeno, promrmlja nešto kroz zube i poče prevrtati po koferu. Zatim izvadi jednu svesku i baci je prezrivo na zemlju. Zatim i drugu, treću i desetu stiže ista sudbina. U njegovoj zlovolji bilo je nečeg detinjeg. Meni bi smešno i žao. Evo ih, reče on. Čestitam vam na pronalasku. I ja mogu raditi s njima šta god hoću. Ako hoćete, i u novinama ih štampajte. Šta se to mene tiče? Valjda sam mu prijatelj ili rođak. Istina, stanovali smo dugo pod jednim krovom. Ali zar sam malo s kim stanovao? Ja dohvatih hartije i brzo ih odnesoh, bojeći se da se kapetana ne pokaje. Uskoro nam javiše da kroz jedan sat kreće okazija. Naredih da se preže. Kapetan uđe u sobu, baš kad sam metao kapu. On se, reklo bi se, nije spremao za put. Imao je nekakav usiljen, hladan izgled. A zar vi, Maksime Maksimiću, ne putujete? Ne. A zašto? Pa nisam još video komandanta, a moram da predam neke državne stvari. Pa vi ste bili kod njega? Bio sam, naravno, reče on zabašurujući. Ali on nije bio kod kuće, a ja ga nisam sačekao. Razumeo sam ga. Jadni starac možda je prvi put u svom životu zanemario službenu dužnost zbog svojih privatnih poslova, da se izrazim kancelarijskim jezikom. Pa kako je bio nagrađen? Vrlo mi je žao, rekoh mu, vrlo mi je žao, Maksime Maksimiću, što se tako brzo moramo rastati. A kud smo mi, neobrazovani starci, pristali s vama? Vi ste mladi, svetski ljudi, oholi. Dok ste pod čerkeskim kuršumima, još i koje kako. A posle, kad se sretnemo, stidite se i ruku da pružite ovakvima kao što sam ja. Ja nisam zaslužio taj prekor, Maksime Maksimiću. Ta ja, znate, tek onako uz reč velim. A u ostalom, želim vam svaku sreću i prijatno putovanje. Oprosti smo se dosta hladno. Dobri Maksim Maksimić promeni se u tvrdoglavog kapetana u nekakvu svađalicu. A zašto? Zato što mu je Pečorin iz rasejanosti ili drugog nekog uzroka pružio ruku, a on mu se hteo baciti oko vrata. Žalosno je videti kad mladić gubi svoje najlepše nade i snove, kad se pred njima cepa ružičasti veo kroz koji je gledao na dela i osjećanja ljudska. Mada ima nade da će stare zablude zameniti novim, isto tako prolaznim, ali i tako isto lepim. Ali čime da se one zamene u godinama Maksima Maksimića? I preko volje srce otvrdne, a duša se zatvori. Otputovao sam sam.